Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Gledate rubriku Protezanje i mi nastavljamo naše druženje sa Dušicom Kovačević, koja je pre svega babica, viša medicinska sestra, ali i edukator psihofizičke pripreme za trudnice. Sam dobro rekla, to je naravno mnogo duže, ali... Pa da, sa prenatal pilatesom i jogom, sa tim elementima koji su apsolutno prihvatljivi u trudnoći i može svaka trudnica da se osloni na njih. U jednoj od prethodnih emisija pokazali smo vežbe za zglobove koje trudnice, ako nisu lenje, a nema razloga da budu, jer je vežbica vrlo jednostavna, mogu raditi i u kućnim uslovima, mogu raditi zapravo na samom krevetu, odmah ujutru čim se probude. Danas ćemo ponovo akcenat staviti na zglobove, koji zapravo najviše stradaju u trudnoći. Pokazat ćeš nam vežbice koje će nam sačuvati zglobove ruku, je li tako? Jeste. I zglobove kolena. Pa više ruku. Za kolena prosto se rade neke druge vežbe koje bi ojačale same ligamente. Neću ti oduzimam previše vremena, verujem da trudnice jedva čekaju da im pokažeš vežbice. Ono što dosta trudnica može da vam se poželi jeste da je u sremena vreme zabole zglobovi, da li zato što je ona u nekom trenutku nosila nešto, a nije trebala iz prodavnice, ili je bila dugo za kompjuterom na poslu. Prosto ti zglobovi treba s vremena vreme da se istegnu, da se ojačaju. Ona to svakodnevno može da radi gde god da se nađe i čim oseti trebalo bi da to praktikuje. Znači da ispruži šake ispred sebe, da lagano nadole i gore. Znači uradi maksimalnu ekstenziju i fleksiju. Znači idemo nadole, gore. Diše normalno, u jednom trenutku može da pravi kružne pokrete u jednu stranu, zatim u drugu, da ponovi to nekih desetak puta. U slučaju da trudnica sumnja i da je otišla kod svog lekara i da se ustanovilo da ima početni stadijum ili to može da se desi, nije tako često, ali se dešava, to je sindrom karpalnog tunela, upala tog nerva, znači u tom slučaju ona može svakodnevno ili da bi prevenirala, može iz ovog položaja da okreće na unutra i na spolja, na unutra i na spolja, prosto pa ide u stranu i to je takođe da radi prosto preventivno da do toga ako postoji predispozicija ne bi došla. I još nešto što može da radi u ovom položaju jeste da skupi pesnicu, palac ostane spolja, otvori, palac ide na unutra, otvori, palac na spolja i tako ponovi nekoliko puta, na taj način prosto postajemo fleksibilni, odnosno šake će osetiti, u trenutku će osetiti poboljšanje. Dušice, može još samo da kažemo koliko često treba da ponavljaju te vežbe? Svakodnevno. Znači, apsolutno ne postoji neko ograničenje koliko ona osjeća da je prija. Ako osjeća neki zamor dok to radi, mislim, ne bi trebalo, ali prosto da osjeti kako se osjeća. Ako postoji neki veći problem, obavezno da se javi svom lekaru. Dušice, hvala ti puno na izdvojenom vremenu, a mi se naravno vidimo i sutra. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic.